Da i ovdje ima ribe, nije samo u Kikindi, ja? Gdje mi redo? Ajde, šeti. A 2,5-3 kila, 100 kila. Imalo je pre većih komada, samo što... Ovo je mali. Da. Pusti ga Kike. Kad ti kažeš, Bruder? Ma lecak, ali lepo je povukao, to će stopno povuku vodu. Ona isti što ga pusti. Jel to taj? Daš da ga poljubim još jednom, majka ga ljubila njegova. Da ti da gušti još da petaš. Daj malo volje, nikako jednu ribu da išupamo. Ti si probio led. Da, sad ću da krenem. Ćao, Bruder. Znam udar tu jedan do karte. Bruder, ovdje decu ispod 2 kile bacaju. Ne baciti polako ga pusti. Ne bacam ga, brat. Nek pljusne, tresni ga u vodu. Nek se posle toga izvrne ono. Kazni ga se delo puti sam. Ume, šta kažeš? Jel trza? Trza, sad sam bacio jednog od 4 kila natrag. Doći će jedan od 5.